Da li Milan Borjan ostaje u Crvenoj zvezdi? Pitanje svih pitanja. Ko će ove zime doći, ko otići sa stadiona Rajko Mitić? Jesu li varnice u slučajnici uspele da se ugase ili tinjaju i dalje? Na ova pitanja odgovara u narednim minutima generalni direktor fudbalskog kluba Crvena zvezda, Zvezdan Terzić. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro. Dobro jutro i pozdrav gledaocima TV Prve. Hvala mnogo što ste ovde, gospodine Terziću. Dakle, prošle godine u ovo vreme imali smo istorijski uspeh, imate ga i ove godine, takođe plasman Zvezde u proleće u Evropi, to je nekako ono što navijača uvek najviše zanima. Međutim, te priče nekako krajem decembra su pale u vodu zbog svega onoga što se dešavalo sa Milanom Borjanom. Dakle, objasnite nam, molim vas, šta je po sredi, da li on ostaje u Crvenoj zvezdi? Vidim, vi to sve kroz osmeh, ali znate da su navijači bili vrlo uznemireni, čitali smo, čuli svašta, zato mi je drago što ste ovde da to razjasnite. Mi smo svesni današnje vreme, društvene mreže, portali, lako se šeruju informacije, ne proveravaju se i često su netačne. Milan Borjan ostaje u Crvenoj zvezdi, naravno, i nikad se nije dovodilo u pitanje da li će i dalje biti prvi golman Crvene zvezde. Kako nije? Videli smo i njegovo saopštenje da je on nekako ostavio mogućnost da možda i ode da je imao problema s upravom. Ili ste vi možda uspeli da ga ubedite? Nikada nije rekao da je imao problem sa upravom. Po dobro prenesenom značenju. Neke varnice u slačionice su bile, ali to je normalno u svakom klubu koji igra gde su rezultati pozitivni, neophodni, gde je pritisak veliki, gde je želja velika, tu se pojavljuju i strast i naravno da je nekad reakcija burnija nego što su navijači navikli. Desio se taj mali, ta iskra, ta varnica. Šta je bilo? Ispričajte nam, da ne bi bilo pišu portali, šeruju se informacije, da čujemo iz prve ruke. Onoliko koliko možete, ne očekujem da odajete tajni slačionice, ali čisto da obavestite javnost šta se dogodilo. Ma to su normalne stvari. To se dešava u svim klubovima Evrope, u svim najvećim klubovima. Pa naravno da ne može da ti prija ako izgubiš dva boda od nekog radnika iz Surdulice na Marakani. U situaciji kad već imaš minus tri. I titula je prioritet svih prioriteta. Pa naravno ne može ti prija. I naravno da je reakcija bila burna sa svih strana. Moja reakcija je bila burna. Igrača, trenera Stanković i tako dalje. I onda kad je puls na 200, kad su zavrele strasti, naravno su pale neke reči, ali ja sam zadovoljan što se to tako desilo, što je to bila jedna reakcija nezadovoljstva. Ja sam to shvatio kao jednu zvezdašku reakciju, pa naravno da mi ne bi prijalo da izgubiš dva boda kući od radnika iz Surdulice i kao sve ok, zagrlimo se, poljubimo, idemo dalje. To ne može u Crvenoj zvezdi. Naravno da je bilo, posle dva dana to je sve leglo, idemo dalje. Jeste pričali sa Borjanom, je li on dobio novi ugovor ili kako? Borjan ima važeći ugovor, ne znam uopšte ko potencira. Godinu i po dana još ima, je li tako? Ima još godinu i po dana, tako je. Borjan je kapitan Crvene zvezde, neko ko je potreban Crvene zvezde i naravno će učiniti sve da Borjan završi karijeru u Crvenoj zvezdi. Borjan je za mene najbolji golman kojeg je Crvena zvezda imala u posljednje 30 godina, ne samo za mene, nego za sve nas u klubu i naravno da je naša obaveza da Borjana zadržimo i posle isteka ugovora koji ističe za godinu i po dana. Tada ste dali podršku Dejanu Stankoviću i rekli da on ima nesumnjivu podršku, ako to nekom nije bilo jasno, čitave uprave i navijača. Pa se u tom smislu, sad vam prepričavam kako je to javno shvatila i vrlo znate o čemu govorim, eto Zvezdan Terzić je na Dekijevoj strani u tom sukobu. Pa naravno, sam strani Dejana. Nije to bio sukob, rekao sam. To su bile neke varnice koje su normalne u svakom klubu. Ja jesam stao na stranu Dejana Stankovića i čitavo rukovodstvo i uvek ćemo stati. Tako se to radi u ozbiljnom klubu. Znači, mora da postoji hijerarhija. Zna se šta radi predsednik, šta radi generalni direktor, šta znači radi skupština, šta radi upravni odbor, šta radi predsednik, šta radi generalni direktor, šta radi trener, šta radi igrač. Znači, šef stručnog štaba, Dejan Stanković, on je šef Borjanu i svim igračima. I kogoda bude trener Crvene, to se ne radi o Dejanu Stankoviću, to se radi o zaštiti jednog sistema, da ne dođe do anarhije. Niko nije iznad Crvene zvezde. Znači, Crvena zvezda je svetinja koja ima jedan uređen sistem kao što ima već 70 i nešto godina. I svaki ozbiljan klub treba tako da se ponaša. U sukobu, naravno, trenera, igrača, svaki klub će stane na stranu trenera o bilo kom igraču da se radi. Jesu li se oni pomirili? Naravno da jesu. Ali da vam kažem, to je sve predimenzionirano u medijima. To nikad ozbiljan problem nije bio. Videli ste da je Borjan bio povređen. On je dva dana posle te utakmice došao u Bačku Topolu, bio sa ekipom, bio na terenu, bio na zagrevanju, bio u svlačionici sve vreme sa Dejanom Stankovićem. Ja vam kažem, taj problem postoji u medijima. U Crvenoj zvezdi taj problem ne postoji.
Dobro, drago mi dakle, da se pod kontrolom. Dakle, Borjan, zaključimo ovu temu, ostaje kapitan Naravno, ostaje kapitan Crvene zvezde, ostaje golman Crvene zvezde. Na okupljanju pred zimske pripreme održali ste prilično zanimljiv govor. Kao s jedne svaki, strane, njegov, da, Partizan i selektor Dragan Stojković, sa druge zvezde, zvezda, pardon. Kako smo došli do toga da Piksi i Zvezda nisu na istoj strani? A mnogi su to i tekako pa da vam kažem, ja sam generalni direktor Crvene zvezde, ozbiljnog kluba. Ja ću uvek, moja to obaveza, profesionalna obaveza, da čuvam svoj klub, da čuvam interese Crvene zvezde. I naravno da mi zasmeta ako selektor reprezentacije, ma kako se on zvao, kaže za medije da je sada prvenstvo regularno, a svi znamo da prethodna prvenstva nisu bila regularna. I to izgovori selektor u trenutku kada je Crvena zvezda druga na tabeli, a Partizan prvi. Pa naravno da to zasmeta. Jer to znači da je bačena senka na četiri uzastopne šampionske titule Crvene zvezde. Pa naravno da to ne prija ni jednom zvezdašu da čuje tu rečenicu. A onda tu rečenicu pomene i Milorad Vučević, predsjednik Partizana. A onda imamo jednu situaciju da je Partizan i tekako involviran u odnos u rad Fudbalskog saveza, a Crvena zvezda nije. Znači, naravno da život me naučio da budem oprezan, da budem profesionalan i da čuvam svoj sistem. Meni se ne sviđa kakva je situacija u Fudbalskom savezu i oko Fudbalskog saveza. Svedoci smo da često postoje razne igre, favoriti i tako dalje. Naravno sam to morao da reagujem. I uvek ću reagovati kad je zaštita interesa Crvene zvezde u pitanju. Ja sa Piksijem Stojkovićem imam korektan odnos. Nikad nisam imao ni jedan problem sa njim, nemam ga ni sada. Prvi sam mu čestitao posle pobjede u Lisabonu i javno sam rekao da je najveći uticaj na ove rezultate imao on. Donao jednu harizmu, donao jedno samopouzdanje i treba mu zato čestitati. Je li vama zasvetalo to sam javno uradio? On nije vama čestitao direktan plasman u Ligu Evrope? Jeste, ali to je pitanje za njega. Zašto? Prvo, meni nije logično, nije normalno. Ja opet kažem, Crvena zvezda je iznad i Terzića, i Džajića, i Piksija Stojkovića, i svakog pojedinca. Mnogi tumače da je u pitanju lični sukob. Pa ja vam sad objašnjam da nije lični sukob. Ali nije mi normalno da Crvena zvezda 5 godina igra grupnu fazu UEFA takmičenja, Ligu šampiona, Ligu Evrope, tri proleća u Evropi. I da neko ko je veliki igrač Crvene zvezde, kao što je Piksi, ko je bio predsjednik kluba, ne pošalje SMS poruku. Kaže, čestitam. Ne mene, Džajiću, Pižonu Petroviću. Šta je sporno? Vidi Piksi kao potencijalnu pretnju, kao nekog da to nije pitanje za mene. Savez. Znači, meni... Dobre, kako vi to tumačite? Ja sam sportista. Moja obaveza je, kad neko napravi rezultat, gde meni je drago, jer meni je drago što je reprezentacija Srbije plasirala se u Katar, jer to je dobro za srpski futbal, to je dobro indirektno za Crvenu zvezdu, za našu poziciju na marketu. I iskreno mislim da nije bilo Piksija, ova reprezentacija Srbije ne bi otišla u Katar. I moja obaveza da mu čestitam, ljudska obaveza je. Sad, da li je njegova bila obaveza da čestita Crvenoj zvezdi, ne mora pošalje poruku ni Džajiću, ni Pižonu Petroviću, ni Kulutović Imiću, nikome koje je rukovodstvo ovoga kluba, Tozimi Iliću, Mrkjali s kim igrao, nikome. Nisam nikad video da je u medijima iskoristio trenutak, kaže čestitam Crvenoj zvezdi ovim uspesima. To nije pitanje za mene. To je pitanje za njih. Ja nemam ni ego, ni sujetu. Moja obaveza je da čestitam i da mi bude drago za sve te uspehe. Ali za ljubav je potrebno dvoje. Za dobro odnose je potrebno dvoje. Što Dragan Stojković ne daje tu ljubav? Što nije druga polovina? Opet pitam vas za tumačenje. Nemojte postavljati meni ta pitanja. Nikako da nam dođe. Ali da vam kažem, Piksi Stojković, on treba odgovoriti na ta pitanja. Slažem se. Samo završim, molim vas. Piksi je negde moja generacija, znamo se ceo život. Zajedno smo sarađivali, ja sam bio predsednik Fudbalskog saveza Srbije, on Jugoslavije. Ja sam ga zvao kad izabran, ja sam ga ubeđio da prihvati da bude selektor reprezentacije. Posle toga smo imali jedan ugovoren ručak na koji on nije došao. Ja sam ga zvao da dođe na Marakanu na kafu, jer mislim da je normalno. Piksi Stojković je jedan od najvećih imena koje je Crvena zvezda imala. I ja bih volao da on da bude na Marakani. Piksi Stojković već 15 godina ne dolazi na Marakanu. On ima neke svoje razloge u koje ja neću da ulazim.
da li ima neprijatnosti, nije imao neprijatnosti, a njega nema. Znači, nema ga ni na Marakani, nema ga na stadionu Crvene zvezde, nema ga da čestita. Je li vas zabavalo? I za dobar odnos, opet kažem, i za ljubav i za svađu je potrebno dvoje. S naše strane, sa strane Crvene zvezde, mi nemamo pravo, mi mora da okupljamo ljude. Meni je puno srce što je svakog dana na stadionu Crvene zvezde. I Dragan Džajić, i Pižon Petrović, i Kula Ćimović, i Boško Đurovski, i Mitar Mrkeli, i sva velika imena Crvene zvezde. I to je misija nas koji smo rukovodeći mestom. I ja bih volio da Dragan Stojković dođe, a reši sam sa sobom koji problem ima i da dođe. Imam dva čaršijska pitanja za vas, gospodine pa Terziću. Ja da samo da, pa da, jer imamo, napravili ste neke zanimljive transfere, pa hoću da pričam i o tome. Ali samo da kažem, žao mi je što vreme koje ću provesti kod vas u studiju će pojesti neke stvari. Ja ne izlazim odavde dok ne ispričam sve što sam planirao da dođe. Tako da ja retko dolazim, hoću ispričati sve. Znači, pojedo smo vreme oko sukoba u slačionici, oko Pixija Stojkovića. Želimo sve najbolje svima. Moramo da širimo ljubav. Vi ste odličan poznavalac medija i znate i da pored tih tema koje su vama bitne i jesu bitne za Zvezdu, i ove teme takođe intrigiraju javnost. S tim u vezi, dakle, da li je vas zabolelo, i to se priča po gradu, ne morate da odgovorite konkretno, Kostadin Terzić, vaš sin, bio je zaposlen u Savezu, kad je Dragan Stojković došao na mesto selektora, Kostadin Terzić od tada nije tamo. Je li to ima neke veze? Nema veze sa tim. Da stavimo tačku. On je otišao iz fudbala generalno, ima svoju privatnu građevinsku kompaniju, bavi se nekim stvarima koje nema veze sa fudbalom. Znam da je bio založio i stan za Crvenu zvezdu. I još uvijek je založen taj stan. I njegov i moj. Tako da nema ovaj, nije uključeno uopšte u fudbal i nema uopšte ambicije da bude u fudbalu. Dobro je da smo i to razrešili, jer... Da. Naglasili ste malo čas i to kada je komentarisao regularnost suđenja, da je spomenuo i Milorada Vučelića, to vam je zasmetalo, a i vi ste imali sastanke sa Vučelićem, zar ne? Pa naravno, pa naša je obaveza da imamo dobro... A šta vam je konkretno zasmetalo što je Pixi spomenuo Vučelića? Pa nije Pixi pomenuo Vučelića, nego je Pixi pomenuo da je sada prvenstvo regularno, kad je Partizan prvi na tabeli, a Zvezda druga, a da prethodna prvenstva nisu bila regularna, kada je Zvezda bila šampion. Znači, to je Pixi izjavio. A onda dolazi Vučelić, pa ponavlja tu rečenicu na pozdravljanju, na obraćanju igračima, gde kaže da je sad prvenstvo regularnije nego ranije i normalno da Partizan bude sad šampion, pošto je regularnije prvenstvo. Znači, poklopile su im se ovaj izjave. Pri tom imamo Nenada Bjekovića, koji je veliko ime Partizana, koji je predsjednik Fudbalskog saveza Srbije. Imamo sad jednu situaciju da je 8 godina bio Tomislav Karadžić predsjednik Partizana, čiju veliku zastavu navijače Partizana drže na južnoj tribini kao ikonu. Posle njegovih 8 godina imali smo 5 godina Kokezu, koji je vodio savez s kojim Crvena zvezda i ja lično nisu imali komunikaciju o to vreme. To je već 13 godina. I sad imamo već godinu dana, evo druga godina, kako Nenad Bijeković, koji je veliko ime Partizana, vodi Fudbalski savez. I sad su novi izbori 4 godine. Da treba 20 godina da Crvena zvezda kao najveći klub na ovim prostorima bude skroz izopšten iz svih aktivnosti Fudbalskog saveza Srbije. Pričate s nekim savezom. Ne našom voljom. Imate li kandidata? Rano je o tome. Nije rano. Rano je o tome. Ima 100% Marina da ti kažem. Rano je o tome. Ne želim da pričam o tome. Januar je mesec. Po mojim informacijama izbori još nisu ni raspisani i neće biti pre maja meseca. Tako do maja meseca imamo vremena. Mi smo fokusirani sada na aktivnosti vezane za Crvenu zvezdu. Ajmo na to, gospodine Terzić. A to je ono što je nama sada u fokusu. Znači, da napravimo dobar tim, da se igrači dobro pripreme u Antalisu. Ja večeras idem kod njih. Došao sam pre 3 dana samo ovde da pozavršavam neke stvari vezano za ono što vas interesuje, vratno, to je transfer Lazetića. Dakle, Marko Lazetić ide u Milan, vrednost transfera 5 miliona evra. Je li to tačno? Pa da, kad se priča o milionima, morate malo da se okrepite, razumimo vas u potpunosti. Još uvek, da vam kažem, za Marka Lazetića ima interesovanje velikih klubova. Konkretno je bilo interesovanje, znači, Atletico Madrida i Red Bull Salzburga i Zenita i Milana i Fiorentine i tako dalje. Nama je drago što je to jedan pokazatelj da ulaganja naša u Omladinsku školu Crvene zvezde, koja su ogromna za naše prilike, nas Omladinska škola košta 3,5 miliona eura na godišnjem nivou. To je budžet za omladinsku školu. I mislim da tek vreme koje dolazi će dati rezultate ovog višegodišnjeg, višemilionskog ulaganja. I drago nam je što je i transferom Lazetića, koji će se desiti u narednih par dana, potvrda dobrog rada naše omladinske škole. Mi smo pokupili sve što vredi u Srbiju i doveli smo našu omladinsku školu. I tek vreme
koja je pred nama, će pokazati čitava ta generacija 2003, 2004, 5, 6, 7, da je kod nas u Crvenoj zvezdi. Ide u Milan za 5 miliona evra, to je tačna informacija. Evo, prenose mediji. Ide. Mi smo u principu sa Milanom sve dogovorili tokom jučerašnjeg dana. Očekujem da danas potpišemo ugovor. Očekujemo da, mi smo dobili zvaničnu ponudu, dobili smo i draft ugovora. Očekujemo da Marko Lazetić ugovori svoje uslove preko svojih agenata, da prođe medical check i u naredna 2-3 dana će to biti zvanično. I da se vrame onda vrate ta ulaganja. Znate kako, nije samo stvar novca. Veliko priznanje za Crvenu zvezdu kao klub je da posle 30 godina Crvena zvezda ima igrača za Milano. Crvena zvezda se vratila na veliku scenu Evrope. Igramo u Ligi šampiona, Ligi Evrope. Mi smo zvanično 35. klub Evrope i znači nam da veliki klubovi kao što je Milano žele igrače iz Crvene zvezde. Kao što vam je drago da prvi strelac, recimo, Norveške lige, čiji igrači igraju u velikim klubovima, ne ode u Holandiju, Belgiju, Nemačku, nego najbolji strelac Norveške lige, Ohi, izabere Crvenu zvezdu kao svoju životnu i profesionalnu destinaciju. Dejan Pićini, koji je igrač Sporting iz Lisabona, igrač Valencije, koji je pre 10 dana igrao derbi u dresu Valencije protiv Real Madrida, čuvao Viniciusa, izabrao, koji je tri puta igrao, do pre dve godine igrao za reprezentaciju Italije. To je pokazatelj da je Crvena zvezda napravila, vratila staru slavu, ponos, da ima ozbiljan brend i ozbiljan uticaj u Evropi. Njegoš Petrović ide u Granadu, tačno ili ne? Pa i za Njegoša Petrović imamo dve konkretne ponude, jedna iz Serie A, druga iz Primere. I ja se nadam da ćemo u narednih dan, dva, ne bih govorio ime, jer često pominjanje imena dok se posao ne završi može iskomplikuje neke stvari, ali 99% smo pri kraju završetka transfera i Lazetića i Njegoša Petrovića, jedan u Špansku ligu, drugi u Italijansku ligu. Mislim, to je veliko priznanje za Crvenu zvezdu. Je li Pavkov ide? Za Pavkova smo dobili ponudu. Od milijona evra od Kansas? Iz američke MLS lige. Dobro. Ta ponuda je odbijena. Vidjet ćemo u narednim danima šta će se dešavati. Znate kako, mi možemo jedan dan da odbijemo, posle tri dana da prihvatimo. Ili da prihvatimo pa da se predomislimo, da se pojavi nova okolnost. Ili da neki igrač koji u konkurenciji sa Pavkom dođe, pa možemo da ga pustimo. Pavkov je mnogo dao Crvenoj zvezdi, tu je već 4-5 godina. Možda je došlo i do zasićenja. U ključnim momentima je bio to. Jeste, jeste. I mnogo je dao Crvenoj zvezdi, ali možda je došlo i do zasićenja. Možda on želi da reši. Znate kako, nekad ljudi jednostrano komentarišu neku moju odluku, izjavu koju sam rekao pre pola godine ili godine. Ne razumeju da se u fudbalu, u fudbalskom biznisu, u životu, iz dana u dana menjaju situacije. Promeni se trener, koncepcija igre, on se umori, nama se pojavi neki drugi igrač koji bi zamenio njega. Tako da, vidjet ćemo. Za sada Pavkov ostaje u Crvenoj zvezdi. Dobro. Evo šta pita jedan navijač Crvene zvezde. Kaže, da li će nakon odlaska Njegoša Petrovića Crvena zvezda dovesti Munda Ada i da li će biti doveden levi bek? Crvena zvezda intenzivno radi na dovođenju još nekih igrača. Ja opet kažem, mi smo podigli lestvicu kao klub. Razmišljamo o dovođenju jednog jako kvalitetnog igrača koji bi pojačao tu konkurenciju sa Sanogom i sa Kangom. Ne bi se izjašnjavao. Naša praksa je da nikad ne komentarišemo igrače koje želimo, a koje još nismo realizovali. Jer to diže njihovu pregovaračku poziciju u odnosu na nas. I prosto to nije pametno, nije mudro. Tako da bi se izostavio bi odgovor na ovo pitanje. I još jedno zanimljivo pitanje. Zašto se sad prodaju mladi igrači kada bi u budućnosti možda mogli da budu prodati duplo skuplje? Pa to je očigledno... To je večito pitanje. Mislim, pa to je večito pitanje ljudi koji ne poznaju ovaj biznis. Znači, sa naših prostora, Partizan, Zvezda, Dinamo, Hajduk, samo mladi igrači imaju cenu. Ovdje igrač kad već ima 23-24 godine, on nema tržišnu cenu. Jednostavno, zapadna Evropa i tržište je postavilo svoje uslove i mi moramo prihvatimo uslove, tržišne uslove, a ne da mi kreiramo pravila. Oni žele kupe samo mladog igrača. I kraj. Tako da igrač koji i već propusti taj svoj voz da ode na vreme, njemu cena samo pada. Mi smo već, ja priznajem, imali smo i mi tih grešaka. Čekali smo bolje. Vreme učinilo svoje, povrede i tako dalje. Tako da, mi smo stvarno imali prošle godine, recimo, povodu za Veljka Nikolića 5 miliona eura.
I on je u tom momentu bio najbolji igrač Crvene zvezde. I bio je jako značajan za igru Crvene zvezde. Desila se ta povreda protiv Laska iz Linca u julu mesecu prošle godine. On je 6 meseci u autu zbog te povrede. Mnogi su zamerali i Dejanu Stankoviću što nije forsirao Veljka Nikolića, tako da nije neki kriv. Stvarno je ozbiljna povreda i sad pre 5 dana ponovo povredio istu tu stvar. A recimo, propustili smo taj voz 5 miliona eura i sad je njegova tržišna vrednost na pala. M što ne igra, M zato što sve stari i stari. Tako da, jako je to specifično i ti laički priče da sačekamo bolje vreme, ne pije vodu, jer mi imamo jednu obavezu, to je prioritet Crvene zvezde. Mi nismo samo trgovačko preduzeće, mi smo sportski kolektiv gde je najskuplji neuspeh. Mi moramo budemo šampioni. Prosto moramo budemo šampioni i mi smo svesni da iskusni igrači donose rezultat. Mi dobijamo ogromna sredstva od sportskih rezultata od UEFA. Mi smo ove godine prihodovali 12 miliona eura od uspeha u Evropi. Mi smo prihodovali 12 miliona eura i od transfera ove godine. Mi smo 24 miliona eura već prihodovali za ovih 6-7 meseci. Znači, Zvezda je osposobila sebe da bude jedan ozbiljan sistem koja sama zarađuje, sama privređuje. Dobro smo se pozicionirali na tržištu. Mi smo na rating listi Evrope zvanično 35. klub Evrope, što podrazumeva da imamo povlašćen položaj sve do Lige šampiona. Je li stabilna finansijska situacija? To je najveći... Moram da vas pitam, to obavezno je pitanje kad to dođe. Znate kako, Crvena zvezda svaka 3 meseca ima UEFA monitoring gdje dolaze finansijske kontrole, da li sve svoje obaveze izmirujemo u roku i Crvena zvezda stvarno ima jednu ozbiljnu finansijsku stabilnost. Pa mi smo sad samo s ova dva transfera prihodovali 7 miliona eura. Dobro, neke pare morate trenutno Crvene zvezde? Mi smo doneli odluku da ne pričamo o dugu. Pa zato što je to zlonamerno pitanje. Ako je na osnovu onog, nije zlonamerno. Ne, pa jeste zlonamerno pitanje. Zato što... Rekli ste da ne pratite društvene mreže, pa ima tamo jedan video zapis da kad vi objašnjavate... Pa da. Niko tu nije razume, kaže, nisi ništa mali, ne bi mogo... Pa ne, zato što je fudbalski biznis... Ali nije zaista zlonamerno pitanje. Zato što je fudbalski biznis jako kompleksan. Šta meni vredi sada da Zvezda bude na nuli ili da ima 15 miliona eura na računu? Šta to znači? To možda znači za neku poslovnu kompaniju. Za Crvenu zvezdu ne znači ništa ako smo drugi na tabeli. Kapital Crvene zvezde je koeficijenti, rating list u Evropi i budućnost ispred nas. A to su igrači i prohodnost ka Ligi šampiona gde generišemo velike prihode. Crvena zvezda osposobila sebe da zarađuje svake godine po 30 miliona eura minimum. Rekao sam, već smo prihodovali 12 miliona eura od UEFA i 12 miliona eura smo prihodovali od transfera. To je 24 miliona. Imamo 6 miliona od sponzora. Mi već imamo 30 miliona eura. A tek je januar. A tek dolazi letnji prelazni rok gde tek očekujemo ozbiljne ponude pre svega za Strahinju Erakovića i za Malog Stanića koje je otkrovenje ovih priprema. Da ne govorimo o novim snagama koje dolaze, koji su na pripremama. Potom doći ćete, nadam se, još koji put pre kraja sezone. Nedavno smo pročitali vaš intervju u kojem kažete da ne pratite društvene mreže i ovo što Marijana sada pomenu, već da vas više zanimaju komentari ljudi u Knez Mihajlovoj i na pijaci. Kad je Zvezdan Terzić poslednji put bio na pijaci? Pa dobro, kad kažem na pijaci, ja to figurativno kažem kad se prošeta međunarod. Mislim, da vam kažem jednu stvar. Ja pred svaku utakmicu odem 2 puta od upravne zgrade, od mojih kancelarija do svlačionice. Pred svaku utakmicu ja izljubim igrače i trenera i ispratim ih u tunel pred utakmicu. To je neki naš ritual koji traje. Ja sam evo već 8 godina ovde u Zvezdi i naravno da na tom putu od upravne zgrade do svlačionice prođem kroz masu ljudi. Znači, ja osjećam jednu dobru energiju, ljubav i respekt od svih tih ljudi šta sam uradio za Crvenu zvezdu. A da se bavim ko je preko puta te tastature, možda je dete od 12 godina koje navija za Partizan, tako da stvarno se sa tim stvarima ne mogu baviti. Jel ostajete u Crvenoj zvezdi? Pročitali smo da biste volili da se penzionišete u Crvenoj zvezdi, a opet ste rekli ako nosimo titulu da ćete da idete, a sad ste u zaostatku za Partizanom. Jesmo u zaostatku za Partizanom 5 bodova, međutim imaš mnogo da si igra, imamo još 9 utakmica regularnog dela prvenstva, imamo 7 utakmica play-offa gdje će biti mnogo teže utakmice, samo u play-offu je 21 bod u igri, imamo 2 derbija gdje je 6 bodova u igri u ta 2 derbija, mnogo ima se igra, 48 bodova je u igri, nikad nije mogao da pretpostavi da će Crvena zvezda od Surdulice izgubiti 5 bodova pa je izgubila. Mislim da imamo mnogo bolji tim od Partizana, da smo kvalitetni, da nikad nije bila ovakva razlika u kvalitetu između Crvene zvezde i Partizana. Jednostavno, ja ne mogu da
da pomislim da Crvena zvezda neće biti šampion. Svestan sam, bez obzira što mislim da smo za ovih 8 godina uradili istorijske stvari za Crvenu zvezdu, uspehe koje smo napravili, finansijski stabilizovali klub, omogućili jednu svetlu budućnost da Crvena zvezda u perspektivi može da ostvaruje velike prihode. Ja sam svestan da ovog momenta kad ne budemo rezultate, moja moralna obaveza je da se povučem. A nadam se da se neću povući, nadam se da će ostati u Crvenoj zvezdi još 20 godina. Dobro, da vas pitam, izgledate dobro da je sve u redu, isto čaršijske priče, samo kratko, pošto evo i na Instagramu mi to piše obavezno, da vas pitam da ste doživjeli neku neprijatnost u Beogradu za vikend, je li to tačno ili nije? Ne? Nemam pojma. Dobro, dobro. Da ne ulazimo u detalje, pošto je vrlo moguće da je reč o gradskom traču, pa neću sada da... Svega smo se naslušali. A to je problem društvenih mreža. Pa dobro, jeste, ali znate šta, kada dobijem desetine poruka, zato vas zovemo da nam sve to kažete. Sve u redu. Dobro. Hvala mnogo, gospodin Terziću. Kad se vraćaš u Anteliju danas? Večeras ima, samo smo došli, kažem, da završimo ova dva transfera. Uspešno ih privodimo u kraju. Mislim, tokom dana da ćemo i to obnarodovati. I večeras se vraćamo u Anteliju gde ću se priključiti ekipi. Šta mislite, šta je puš na portalima? Evo, B92 već su okačili vesti iz ovog razgovora. Šta mislite, šta su izvukli? Prošli put ste pogodili za izjavu. Da. Nadam se da su stavili, ako su sportski orijentizani, stavili su neke pozitivne stvari. Nadam se da se nisu bavili ponovo Piksijem i Borjanom. Neću da vam kažem. Pa dobro, i Borjan je sportska vest. Ne, ali Borjan zaslužuje respekt za sve što uradi u Crvenoj zvezdi. Ja ne volim da se Borjan provlači kroz medije. Ide, ne ide, ide, ne ide. Važno da smo to nas rešili. Borjan u svađi s Dejanom Stankovićem. Borjan nema nikakav problem s Dejanom Stankovićem i Borjan ostaje u Crvenoj zvezdi. Zato smo vas izvali da to čujemo i ovim transferima. Hvala mnogo, gospodine Terziću. Hvala vama.